Pozdrav ljudi, dobili smo najnovije informacije kada su u pitanju naši momci koji kubure sa povredama. Počelo je svetsko prvenstvo, odigrano su dva meča, pa ćemo se sada malo osvrnuti na najzanimljivije detalje. Koliko ste slučajno novi, moje ime je Marko, kanal Football Star, ovde pričamo o domaćem futbolu, pratimo svetsko prvenstvo u Kataru, imaćemo live stream tokom utakmice, pa ukoliko vam se recimo ne sluša neko od komentatora sa RTS-a ili već odakle gledate utakmicu, kliknite subscribe kako bismo zajedno gledali i slušali eventualno uz moj komentar. Kao što sam rekao, dobili smo najnovije informacije kada su u pitanju naši momci. Znamo da su najproblematičniji Kostić i Mitrović, dva momka koja su nam jako bitna, od kojih se mnogo očekuje i koji, eto, kubure sa povredama. Mitrović sa jedne strane je definitivno bio povređen i neko je ko ima tu povredu zgloba, sa druge strane kod Kostića je druga priroda u pitanju, on je, da kažemo, premoren, da, ima i on nekih problema sa mišićima, ali bukvalno pitanju je neki zamor materijala i nadam se da će obojica biti spremni. Mitrović je tek počeo da trenira, ako sam dobro čuo, Kostić je i u punom trenažnom procesu, da ja sad ne bi komentarisao kompletnu konferenciju za medije, pogledajte, vi možete pročitati po svim portalima, jeli, to je danas glavna tema, sve o svemu nešto više o tome će biti pred sam prvi meč naše reprezentacije. A sada idemo da pogledamo šta je to bilo zanimljivo danas i šta je to bilo zanimljivo juče kada su u pitanju mečevi. Idemo na prvi meč koji je juče odigran. Katar je igrao protiv Ekvadora 0-2, mislim potpuno očekivano su Ekvadorci dobili ovaj meč, čak bi rekao i minimalnim rezultatom, iako je zvanično 0-1 minimalan rezultat. Vidimo da je Valencija postigao dva pogotka, njihov najbolji igrač definitivno. Ako pogledamo i statistiku, čak 53-47 posjed lopte, 6 šuteva, 5 Katara, nije to baš čak, ali naravno da vi koji ste imali priliku da gledate kao ja taj meč, bilo je više nego jasno da je razlika kvalitetu ogromna. Ovo sada može biti veliki problem za Ekvador, jer mnogo su kvalitetnije ekipa od Katara i da se to radilo o nekom drugom meču, na nekom drugom šampionatu, verujem da bi rezultat bio pa bar jedno 5-6-0, jer zaista razlika kvalitetu je ogromna. Mislim da Katar ni po čemu nije, sem s tim što je domaćin, zaslužio da bude na ovom prvenstvu. Daleko je gomila nijans ispod sledeće reprezentacije i to će se videti. E sada, u toj grupi će možda čak u jednom momentu i gol razlika odlučivati i Ekvador ima tu nezahvalnu ulogu da igra prvi meč protiv slabog domaćina. Da kažemo, Ekvador je odigrao, pa da kažemo, džentlmenski. Nije napunio mrežu Katara do vrha i siguran sam da su to mogli, da su hteli, ali bilo je ono, ok, imamo 2-0, imamo sve sigurno u svojim rukama i meni je delovalo da sam video tamo jednu malu kočnicu, ono, ajde bar, baš da se na startu prvenstva ne obruka domaćin. Na kraju krajeva to sutra može koštati Ekvador ukoliko bude sa nekim od ekipa imao isti broj bodova, pa im bude trebala gol razlika, ali verujem da će sada Holanđani i Senegalci koji igraju tokom ovog snimanja videa, trenutno je 0-0 u tom meču, moguće da će neko od tih reprezentacija spustiti tu ručnu i napuniti Katar do vrha, zaista delovalo je da ti momci nemaju šta traži na svetskom prvenstvu. Ukratko, nešto o Senegalu i o Holandiji, dve ok ekipe, velika šteta za Senegal što nije tu Sadio Mane, tu je bila jedna potpuno druga reprezentacija, iako ovako su imali dobre prilike tokom prvog poluvremena i pokazali Holanđanima da neće se lako predati i da će se sa Ekvadorom vrlo, verovatno, na kraju i boriti za to drugo mesto. Holanđani pokazali kvalitet, ali za sada, koliko sam vidio u prvom poluvremenu, kvalitet tek moraju da pretvore u rezultat, jer da, imaju De Jonga koji je zaista sjajan, imaju još neke odlične igrače, dobru odbranu, ali ipak to će morati da se pretvori i u rezultate. Idemo sada na meč koji je odigran danas, Engleska protiv Irana 6-2, moram priznati da sam iznenađen. Iranci, što se mene lično tiče, jedna sasvim korektna ekipa. Da, naravno da nisu tog kvaliteta da mogu da ugroze Englesku, ali nisam baš očekivao da će Englezi da im stave 6 komada, ipak očekivati tako nešto na svetskom prvenstvu nije baš očekivano. Znamo da i na svetskom prvenstvu dosta ekipe, pogotovo u tim prvim utakmicama na otvaranju, znaju da budu stegnute, znaju da odigraju malo rezervisano, međutim, to danas nije bio slučaj. Bukvalno pritiskali su protivnika na
njihovoj polovini, mislim da je zadnja linija Engleske igrala na 40 metara od protivničkog gola, bukvalno svim oružjima su pritisli protivnika i recimo jedan Mason Mount koji bi trebao tu da se najviše pita oko te neke kreacije, nije imao puno lopte u nogama koliko bi se to moglo očekivati, upravo zato što je veliki broj igrača Engleske bio na protivničkoj polovini, pritiskao pre svega bokove, zaista Saka, Sterling rade sjajan posao sa odličnim ofanzivnim bekovima i pokazali su da ipak i na taj način mogu da ugroze ekipu koja pa sa ovakvom igrom ne može šta da traži za, ne može da se nada prolasku u dalji rang. Ja zaista verujem da Iranci mogu da odigraju mnogo bolje, da ovo nije njihova zadnja reč i da je ovo bio samo jedan loš dan i da su Englezi zaista bili sjajni i da će možda potražiti priliku za prolaz dalje u nekim narednim utakmicama. Što se tiče Engleza, uvek nekako favoriti, ali uvek i jedno od većih razočarenja na svetskim prvenstvima. Sada su krenuli odlično, ako se po jutru dan poznaje, da, možemo ih na osnovu ove igre svrstati u listu favorita, međutim, sačekat ćemo neki ozbiljniji orah, neku ozbiljniju ekipu, da vidimo koliko mogu i da li ova taktika, ova veoma, veoma ofanzivna taktika, može da im donese nešto. Na kraju krajeva primili su dva gola, možemo da kažem, za jedne dobre akcije i eto tog penala, na kraju eto, uspjeli su da kažem, sačuvaju obraz Iranci, ali za kraj, svakako možemo reći, Engleska je ovdje pokazala ozbiljan kvalitet. Ako ste ostali do kraja, nema razloga da ne kliknete subscribe, pa se vidimo uskoro u novom videu. Pozdrav ljudi!